skupštinski odbor, njegova je nadležnost da razmatra izveštaj vrhovnog tužioca i ono što mene začuđuje, što sam se oglasio pre neki dan, a to je da se vrhovni tužilac nije pojavio, zato što Ustav je jasan, kaže, izveštaj podnosi Narodnoj skupštini vrhovni tužilac. Ona se faktički oglušila o Ustav. A šta ako ne dođe ni na skupštinu da obrazloži izveštaj? To je i dalje onda kršenje Ustava. I? Skupština naravno onda može i da pokrene postupak razrešenja vrhovnog javnog tužioca. Vi nemate pravo po Ustavu da pitate za pojedinačni predmet, ali imate pravo da pitate zašto je neki predmet izgubljen, zašto ste vi vodili postupak i na kraju smo dobili, recimo, oslobađajuću presudu. Ovu godinu ćemo završiti sa 15 miliona eura odštete koju ćemo isplatiti kao Ministarstvo pravde zbog neosnovnog lišenja slobode, neujednačene sudske prakse i kršenja prava građana na suđenje u razumnom roku. U svim zemljama i Zapadne Evrope i Amerike onda se postavlja pitanje zašto ste vi vodili neki predmet toliko dugo, zašto niste blagovremeno gledali da možda korigujete optužnicu i tako dalje, ako ste videli da će se to završiti oslobađajućom presudom.